Reforma obrazovnog sistema u Srbiji će se nastaviti od gimnazijskih do obrazovnih zanimanja, a dualno obrazovanje je značajan iskorak jer podrazumeva školovanje kadrova za potrebe industrije, istakao je ministar prosvete Mladen Šarčević u razgovoru sa nastavnicima, direktorom srednje škole Nikola Tesla i predstavnicima lokalne samouprave. Ministar Šarčević je obišao i fabriku poljoprivrednih mašina Agromehanika sa kojom Boljevačka škola realizuje program dualnog obrazovanja. Ono što je jako važno, ovdje je dualni model zaživeo i pošto se fabrika i širi i razvija, potrebe da deca ostanu u Boljevcu i da se kvalitetno školuju, da imaju zaposlenje, se pokazuje kao dobra strategija. Ostalo je da se dosta pogleda i koliko dece zaista mora da putuje u obližnje gradove Bor i Zaječar. Jednostavno, škola i školski centar u Boljevcima pruža sve te mogućnosti. Kolegima sam preporučio da je reč kvalitet jako značajna da bi upravo zadržali svoju omladinu u svom mestu. U dualnom modelu obrazovanja za narednu godinu bit će obuhvaćene oblasti turizma, hotelijerstva, ugostiteljstva, jer ovde postoji intencija da se formira još jedno odeljenje vezano za turizam. Blizina Rtnja i gradnja nekih turističkih objekata nalažu da nije samo mašinstvo nešto što je perspektiva ovog mesta. U agromehanici teorijska i praktična nastava se realizuje za buduće tehničare za kompjutersko upravljanje i operatere mašinske obrade, a od naredne školske godine učenici će moći da računaju i na stipendije. Mi nastojimo da svojim osnovnim sredstvima, savremenim mašinama, savremenom opremom i stručnim kadrovima i znanjem pomognemo toj deci da se školuju što bolje za ova zanimanja koje im daju perspektivu kako radi upošljavanja, tako i za svoj razvoj u budućnosti. Fabrika je svakako planirala da svake godine zapošljava nove kadrove. Lokalna samouprava će u saradnji sa školom i Ministarstvom prosvete nastojati da stimuliše i podržava školovanje učenika za potrebe privrede. Mi smo prošle godine krenuli sa školovanjem kadrova za potrebe ove fabrike, a nadamo se i dobijamo uveravanja od gospodina ministra da će i u narednom periodu, u narednoj školskoj godini, isto tako određena grupa učenika završiti ovde na toj stručnoj praksi i da se školuju u ovoj fabrici za potrebe ove fabrike. Biće im garantovano radno mesto. Planom upisa za narednu školsku godinu predviđena su takođe dva odeljenja iz oblasti mašinstva po dualnom principu, a u perspektivi je i otvaranje odeljenja iz oblasti turizma.